Strogo lokalno. Izmenama i dopunama i zadržavanjem opštinske odluke o mesnim zajednicama, sadašnja lokalna vlast smatra da mesne zajednice kao mogu... Iz prilike septembra 2003. godine preduzeće Gramex promenilo. Strogo lokalno. U ovom danu veoma teško je dobiti željeni telefonski broj. Strogo lokalno. Poštovani gledalci, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Strogo lokalno. Dobro poznato lice svima koji prate naš kanal, ali i onima koji su bar jednom otišli da pogledaju odbojkašku utakmicu. Gost Jovo Caković, prvi trener odbojkašice Jedinstva, koje su na korak do titule, plasman u finale play-offa Super Lige Srbije, obezbeđen pre samo par dana, a mi smo razgovarali pre nekih dve nedelje. Evo na samom početku, dobrodošli još jednom u naš studio i čestitke za plasman u finale. Hvala vam na pozivu, hvala vam na čestitkama i pre svega pozdrav sa sve vaše gledalce. Istina je, smo razgovarali pre neki dan, a evo novog povoda i nadam se da ćete opet da nas pozovete ovde kada osvojimo titul. Pa, što bi se rekao, da sledeći put ovde na ovom stolu budu i pehar i medalje, a neće biti sigurno lako, međutim... Evo, ajde, pre nego što krenemo da pričamo o protivniku u finalu ekipi Železničara iz Lajkovca, samo u, eto, par rečenica da se osvrnemo na polufinalnu seriju. Bilo je izuzetno dramatično, neizvesno. Prvu utakmicu ste izgubili na svom terenu, posle pet odigranih setova, na kraju uspeli ste naredne tri da pobedite, dve u gostima čak i jednu pred svojim navijačima. Upravo tako. Teška polufinalna serija, niko nije ni očekivao lako seriju. Znate da smo prvu utakmicu izgubili kući rezultatom 3-2, a i da smo u drugoj utakmici gubili u Beogradu rezultatom 2-0. Tada su, ja mislim, mnogi vidjeli vizuru u finalu, međutim desilo se ono što smo mi verovali. Tu utakmicu smo preokrenuli, rešili u svoju korist rezultatom 3-2 i smatram da je upravo ta utakmica prevagnula u ovoj polufinalnoj seriji. Kada smo tu utakmicu bili u Tatum 3-2, svesni smo bili i znali smo da ćemo naredne utakmice, dve naredne koje smo mogli odigrati, još bolje, mnogo bolje, i nekako imam utisak da smo se mi kroz te druge dve utakmice dizali, igrali smo sve bolje i bolje, a Vizura, ekipa Vizure je padala, nije igrala na nivou kao što je igrala prvu utakmicu. Ja bih volao samo evo da mi prokomentarišete izjavu vaših odbojkašica nakon te druge utakmice i pobede, nakon što su se povratile 2-0 u setovima, bilo za Vizuru na njihovom terenu, i onda veliki preokret, pobeda od 3-2, i nakon toga, evo, rekli smo, došlo je i do plasmana finale, ali vaše devojke su se složile da je tada negde srce pobedilo, kako one kažu, čak ni taktika, ne toliko, ni neki drugi odbojkaški elementi, nego upravo srce, i da su pokazali da su pravi tim. Apsolutno tako. Mi smo ovu sezonu započeli 23. ili 24. jula 2018. godine. I celu sezonu radimo, ali stvarno mukotrpno radimo, i negde smo verovali. Prvo je bio cilj, onako smo u javnosti pustili informaciju, objektivan cilj, da budemo 6 ekipa. A iskren da vam budem, lažno smo bili skromni, hteli smo budemo u 4 ekipe, da uđemo u play-off. I bili smo time zadovoljni. Ta utakmica je pokazala ono što mi imamo tokom cele sezone i pokazala je da mi nismo slučajno završili sezonu, ligu, a i mini ligu na prvom mestu, da smo nekako mnoge utakmice pobeđivali, lomili upravo kao i tu utakmicu rezultatima 3-2. Malo smo utakmice izgubili ove godine rezultatom 3-2, a generalno ono što na kraju ispliva je upravo ta naša dobra energija, dobra hemija, vera u pobedu, i mi smo generalno jedna istrajna ekipa. Kada pitate sve kolege moje koje su dugo u ovom poslu, koji su ozbiljni treneri, da opišu našu ekipu, kažu to je ekipa koja ima karakter i koja se nikad ne predaje. Naravno, svaka ekipa ima nekih mana. Mi nismo neka ekipa koja ima visoke kapacitete, ali generalno sigurno nas ocenjuju kao ekipu ozbiljnog karaktera i sa kojom nikad nije lako igrati. Pretpostavljam da karakter ekipe najviše zavisi od trenera. Pa jedno je kad se bavite ovim, a bavimo se, svi treniramo da bi igrali, a igramo da bi pobeđivali i bili najbolji. Mi imamo jednu prostu filozofiju. Nikome ne priznajemo da je bolji od nas. Time se rukovodimo, radimo, spremamo i pokušavamo, kažem, svaku utakmicu odigramo maksimalno i da pobedimo. I to pokazujemo kroz ovu sezonu.
Ovo pitanje koje sam vam postavio sigurno ću postaviti i kapitenu Emiliji Antanasijević, koja će uskoro takođe biti na ovoj vašoj poziciji. Čućemo nju šta ona ima da kaže, odakle takav karakter ekipi, ali ono što nas sve sada zanima i svi smo sada okrenuti samo jednom cilju, kad kažem svi, mislim na sve Staropazočane, ali i celu opštinu, jer imamo čime da se ponosimo, to je odbojkaški klub Jedinstvo. Igraćete treće finale, nažalost, uvek nam je nekako za dlaku izmakla ta titula. Ove godine protivnik prvi put ekipa Železničara iz Lajkovca, koja nema iskustva igranja ovako baš velikih i bitnih utakmica, ali ima izuzetne pojedince, izuzetno iskusne igrače koji su igrali finala, pa čak i osvajali titule. Jeste, neka to bude treća sreća ove godine. Igrali smo u poslednjih 5 godina ili 6 godina 2 finala, ovo je treće finale i nadam se i verujem da će ovo bude treća sreća. Negde verujemo, opet ponavljam, da ćemo istrajati, imamo dobru hemiju, dobru energiju, pokušavamo svi mi koji imamo već veliko iskustvo, mi koji radimo sa devojkama, da prenesemo devojkama ono što je jako bitno. Kod nas ne sme bude euforije. Pričam kod nas koji vodimo ekipu, kod stručnog štaba, kod devojaka, za publiku, za navijače, je prirodno da oni se spremaju, da navijaju, da nas bodre, ali mi moramo da budemo mirne glave, da za svaku utakmicu budemo spremni da odigramo ono što je do nas, da se pridržavamo sistema, a sistem uvijek postoji, to je takozvana taktika i zadaci koji moramo da se pridržavamo, i verujem da će ovog puta Bog da bude u nas i da nas nagradi, jer smatram da smo stvarno ove sezone bili do ovog momenta najbolji. Nismo imali mnogo kikseva, malo smo utakmica izgubili, i ponavljam, mi smo kroz ovu sezonu bili prvi i kroz ligu i kroz mini ligu. Imalo je ekipa koji su po igračkom kadru bile ispred nas, koji imaju kvalitetnije timove, kvalitetnije igrače, ali kvalitetniji igrači ne čine tim, nego skup dobrih pojedinaca, i tim je jedna dobra celina. I naš zadatak trenera i stručnog štaba je upravo da od tih pojedinaca koje imate napravite jedan ozbiljan tim. Ne pobeđuje imena, pobeđuje sistem i pobeđuje vera u ovo što radimo. E sad, moje onako pitanje jeste kako se suprotstaviti ekipi Železničara, obzirom kada pogledamo klubove, Jedinstvo, eto, ima iskustvo igranja, međutim u ekipi nema igrački kadar koji ima iskustvo za velike utakmice, imate izuzetno mladu ekipu i čak su utakmice polufinalne serije bile za pojedine odbojkašice najbitnije utakmice karijere. Sa druge strane, Železničar, koji u svojim redovima ima, eto, i Nikolinu Lukić, i Maju Savić, i Jelenu Olović, koja je igrala za Jedinstvo, igrala finale, i Mlađenović i ostale, koje su daleko iskusnije. Kako pripremiti devojke koje, eto, nemaju iskustva igranja tako velikih, a znamo, to su izuzetno teške psihološke utakmice. Poštujemo ekipu Lajkovca, poštujemo njihov budžet, njihove želje i poštujemo te igrače i ta imena. Ali kada izađete na teren, mi ih previše ne respektujemo. Mi prvo moramo sebe poštujemo i da ne poklanjamo ono vreme koje provodimo, a Boga mi provodimo jako, jako mnogo vremena i detaljno u sali, i želimo da pružimo taj dan maksimum. Ja kažem, pustite ruku, slobodno igrate, deco, slobodno igrate, ono najbolje što znate, naravno, pridržavamo zadataka i sistema, i Bog će da nas nagradi. Jer kada izađemo iz sale kasnije, pobedili ili izgubili, ne sme da nam bude žao ničega i da ga kažemo da nismo dali maksimum. Svi moramo da damo svoj maksimum i da se pogledamo u oči kada se utakmica završi i kada se završi ova finalna serija. A ponavljam, verujem negde da ćemo ove godine da se okitimo titulom, i verujem, verovao sam i tokom cele ove sezone, uveravao ove devojke, i smatram da su i one na dobrom putu da razmišljaju, i razmišljaju sigurno kao ja i kao stručni štab. I osjećamo mi šta je naša snaga, i sjajno mi se ponašaju igračice, sjajno se ponašaju. Nikad nemam ni jednu zamerku, da im kažem, od prvog dana priprema do dana današnjeg. One su svesne naših vrlina, a imana, i uporne su i negde daju svojih 130%. Jer ako imate igrače koji imaju ozbiljan kvalitet, oni nekad pokušavaju da odrade poslovi sa 70-60% snage. Ne, da bi bio šampion, da bi bio najbolji,
moraš da radiš to 120-130%, da radiš više od drugih. Da taj dan i kada dođe ta finalna serija, to traje desetak dana, na svaka tri dana se igra utakmica, moraš da daš 130%, 150% sebe. Šta je prednost jedinstva u utakmici sa Železničarom? Pa vidjet ćete na samim utakmicama, šalim se. Ove godine Železničar, da budem objektivan, ima mnogo bolji skor u međusobnim susretima protiv naše ekipe. To sam propustio da spomenem, vi ste jedino, mislim ne jedino, ali izgubili ste oba puta od ekipe Železničara ove godine i na strani i na svom terenu, to je bilo prvo kolo, faktički još uvijek nije bilo uigrana ekipa, ali izgubili ste... Tako je, odigrali smo ove godine 6 utakmica. Odigrali smo 2 utakmice lige, 2 utakmice mini lige i odigrali smo 2 utakmice kupa. Samo smo ih pobedili u jednoj utakmici, utakmici kupa, kada je, da ne zaboravim, je ekipa Železničara već obezbedila vizu za finalnu utakmicu, za finalistu kupa. Tada smo mi pobedili pred rezultatu 1-1. Oni su bili zbog boljeg međusobnog skora već prošli u finale. Oni su već prošli u finale i mi smo završili utakmicu u našu kore rezultatom 3-1. Ali raduje me jedna činjenica. Mi pratimo ekipu Železničara toko ove sezone i ja kažem, nije sporno. Prvu utakmicu smo izgubili kod nas rezultatom 3-0. Već drugu utakmicu kada smo igrali, pričam u ligi, kada smo igrali kod njih, izgubili smo rezultatom 3-2, a mogli smo isto tako da je pobedimo. Kasnije u mini ligi kod njih, izgubili smo utakmicu rezultatom 3-1, ali ja sam danas pregledavao tu utakmicu, ta dva seta prva, nismo mi igrali ozbiljno, igrali smo sa dosta grešaka, mi smo izgubili rezultatom 25-23, 25-23. To je znači odlučila jedna lopta, ili ta, ili jedna lopta da bi bio set u egalu, ili dve lopte da mi pobedimo tim rezultatom. Ja stalno pričam, devojka, i stalno se trudim na svakom treningu da im usadim ono što pobeđuje. Svako od vas mora da odigra jednu loptu više, da odbrani jednu loptu više, da izblokira, da napravi jedan as ili jedan poluas i kada svi to uradimo u jednom setu, taj set koji smo izgubili na 23 ili na 22 će biti pobjeda, to će biti naš set. Jer smatram da niko od ovih ekipa, ni ekipa Železničara, nije u stanju da pobedi nas rezultatom 25-17, 25-18, upravo se setovi lome u završnici. To se u suštini rešava na 22, na 23, na 21 i to su dve lopte više u jednom setu. Negde ste pokazali kroz pogotovo ovu polufinalnu seriju od 4 utakmica vizurom koliko ste možda i jaki baš u tim završnicama, pogotovo ako se prisjetimo i pretposlednje utakmice u Staroj Pazovi kada je u 4. setu vizura imala veliku prednost, pa čak je bilo i 18-14, uspeli ste da se vratite i da prelomite meč u svoj korist, što bi eto praktično mogla da bude prava prednost jedinstva, taj i mentalni sklop, iako kažemo opet imate izuzetno mladu ekipu. Uporni smo, to je ono što nas krasi, karakter imamo, ne predajemo se dok se ne završi set, nije to velika razlika, 3, 4 ili 5 poena, ponavljam, to su dve dobre odbrane, dva bloka ili dva dobra servisa i vi ste u tom setu egal. Potrebno je, ja stalno pričam, od 16. poena otvoriti 4 očiju, a posle 20. poena 8 očiju. Potrebno je kada se set lomi, od 16. poena počinje razvijanje seta, onako ulazi se u završnicu, biti ozbiljno koncentrisan pre odigravanja loptom, pre prijema servisa, pre servisa, pre blokiranja, pre izvođenja neke akcije. Kada se završi akcija, džaba vi dramite ako ste napravili neki loš potez, jer tad je već gotovo. Potrebno je imati znači, veliku koncentraciju, pogotovo u završnici, posle 20. poena. E, malo je igrača koji su zreli u našoj ligi, pogotovo što je liga mlada, koji posle 20. poena mogu da uzmu stvar u svoje ruke i da donesu prave odluke, to jest da naprave poene za svoj tim. Pred sam kraj razgovora, još samo da se osvrnemo, u polufinalnoj seriji hala je zaista bila prepuna i imali ste jako lepu podršku navijača, očekujete, siguran sam, i u nedelju da bude još više ljudi, pa što da ne, neka i ne mogu svi da sede, ali neka dođu i da isprate, jer ovo je zaista još jedan istorijski moment za uopšte sport u našoj opštini, a utakmica se igra u nedelju od 17 sati. Do 19 sati, pardon.
Najpre bih zahvalim ljudima koji su bili te dve utakmice u Staroj Pazovi, polufinalne, i onima koji su bili sa nama na Tošnom Bunaru protiv ekipe Vizure. Bili su naš sedmi igrač. I želim ovom prilikom da ih pozovem da dođu u nedelju u 19 časova u našu salu ovde, u Branka Radičevića, i jedno mogu da obećam, da ćemo se boriti svim silama i probat ćemo da ove godine za nas tu prepreku nepremostivu, da pobedimo ekipu Lajkovca, negde verujem, jer nekako idemo uzlaznom putanjom da ćemo uspeti u našoj sali, a Boga mi se, niko od protivnika ovde u našoj sali nije naigrao ove godine, sigurno i ranijih godina, i tako verujem i ja i ovog puta uz našeg sedmog igrača, uz našu vernu publiku koju ovom prilikom pozivam da dođu, da nas podrže, oni sigurno znaju za utakmicu, ali nije na odmet pomenuti, jer stvarno nam znače, velika su nam podrška, jer kada čujete komentare protivnika igrača i protivničkih trenera, nije sve jedno ovde kada dođu u našu salu, njima je ovo gostovanje takozvano vruće gostovanje, jer ovo, ljudi, je finale, nema daljeg, sezona se završava za desetak dana, ja ih molim da dođu, da nam pomognu svim silama, trebaju nam, potrebni su nam, a na kraju da mi uživamo, nadam se i verujem, u prvoj našoj zajedničkoj tituli. Puno sreće u nedelju od 19 sati, dakle, u hali, ulici Branka Radičevića, jedinstvo Železničar Lajkovac, svim gledalcima takođe poziv da dođu, iako možda i ne prate sport i ne prate odbojku, dođite, podržite naše devojke, a pozivam vas da ostanete uz nas, jer vrlo brzo na istom ovom mestu biće Emilij Antanasijević, kapiten jedinstva. Mi pravimo kratku i brzu pauzu, pa se vraćamo nazad. Strogo lokalno. Ponovo smo u studiju, pratite emisiju Strogo lokalno, i kao što smo već bili najavili, sa nama u studiju je kapitan jedinstva Emilij Antanasijević. Ema, dobrodošla i pre svega čestitke za ulazak u finale. Hvala. Molim te, evo, na samom početku da nam prokomentarišeš čisto polufinalnu seriju koja je bila izuzetno dramatična, neizvesna, ali uspeli ste sa 3-1 da se plasirate u finale, pobedite Vizuru, iako nije bilo lako. Oni su krenuli sa brejkom upravo iz Stare Pazove, u Vizuri ste gubili 2-0 u drugoj utakmici i onda je usledio onaj veliki povratak i comeback, i mislim da se tada i prelomilo, ako se slažeš. Pa imali smo prednost domaćeg terena i to je trebalo kao da bude naša prednost zbog i naših navijača koji nas bode kroz cijelu sezonu, stvarno koji su nam ogromna podrška. Međutim, eto, desio se taj poraz u 5 setova, mislim, čak mogu da kažem da je sreća malo bila više na strani Vizure u tom momentu. Nismo se puno obazirali na taj poraz, išli smo korak po korak dalje iz utakmicu u utakmicu, čak i posle 2-0 i posle crvenog kartona za kraj drugog seta. Mislim da je možda čak i to bio neki moment koji je u nama probudio možda neki inat i prema sudiji i prema tamo protivničkim navijačima da zaigramo još bolje i da se vratimo pre svega u taj meč, a onda i u celu seriju. Tvoje drugarice, tvoje koleginice, sa igračice su prokomentarisale da u toj utakmici je u stvari prelomilo srce, a ne bilo kakva taktika i zamisli trenera. Šta je zapravo prelomilo? Da li se slažeš da je upravo srce to koje je prelomilo? Pa složit ću se da je prelomilo srce, možda čak i veća želja. Mislim da čak Vizura posle tih 2-0 pomislila da će lako doći i do druge pobjede i da je tu već gotovo, ali mislim da smo mi ekipa koja je poznata po tome da se nikad ne predaje i da uvek igra do posljednjeg poena, što smo pokazali i u toj utakmici i u suštini u ovoj celoj seriji. Tako da ne mogu da kažem da je samo srce presudilo, naravno da je presudila i taktika i neke taktičke zamisli trenera. Mislim da smo ispoštovale većinu stvari koje smo se dogovorili u slačionici i da je to na kraju dalo pozitivan rezultat. Pričali smo malo pre sa Jovom i spominjali smo naravno tu euforiju koja naravno da vlada, pogotovo sada pred prvu utakmicu finala. Međutim, mislim da ste imali, ajde, žargonski dobru školu pred prvu utakmicu polufinala, kada ste sa velikom euforijom ušli u utakmicu, i mislim da ste i same to posle priznale nakon tog poraza koliko vas je to u stvari koštalo. E pa sad kaži mi, pošto si ti jedna od iskusnijih u ekipi zajedno sa Mimom Koprivicom, koliko utičeš na tvoje saigračice, pogotovo one mlađe i one koje nemaju iskustva igranja ovako velikih i bitnih utakmica, kako ih pripremiti za finalnu seriju i prvu utakmicu koja je već u nedelju?
Pa tu mora da postoji neka euforija, ipak su to devojčice, neke od njih nemaju, imaju 16 godina, nemaju čak ni 18 godina. Ja se trudim da na bilo kakav način smirim neku tenziju i tu euforiju koja naravno postoji uvek. Evo konkretno, to se najviše videlo, ja mislim čak i u ovoj četvrtoj utakmici, posle 2-0 za nas, u trećem setu, nekako sam osjetila da su one već u finalu, da eto to je to, gotovo je, mi sad vodimo 2-0 i 2-1 u seriji, tu je kraj, one će se predati, međutim Vizura je isto ekipa koja se nikad ne predaje i onda sam tu ja preuzela kao kapiten tu ulogu da malo smirim strasti, ajde ljudi, mora se završiti i treći set da bismo prošli dalje, tako da pokušavam na svakakav način da utičem i na njihovu psihu i na njihove emocije, da se to malo smiri i nadam se da mi za sad dobro uspeva. Dobro, to smo pogotovo videli na meč lopti kada si ti na kraju morala da završiš, ali dobro, to je bilo onako zaista na iskustvo i kapitenski, ali kako se sada suprotstaviti Železničaru? To je Vizure prošlost, pretpostavljam da je i trener Jovo rekao što je bilo, bilo je, sledeća stanica je Železničar. Po tebi, Železničar, pretpostavljam, iskusnija ekipa nego Jedinstvo, zaista imaju iskusne igračice u svojim redovima koje su čak i osvajale Superligu Srbije i imaju jako velike utakmice u nogama. Kako im su suprotstaviti? Pa izgubili smo svaku utakmicu ove sezone od njih, osim onu kupu koju smo dobili rezultatom 3-1, ali one su uzele taj set i prošle dalje. Mislim da možemo da tražimo neku svoju šansu u tome što su na svaki put ove sezone dobili i da imamo više motiva u smislu da nećete nas pobediti baš svaki put ove sezone. Mislim da je sad pravi trenutak da pokažemo zube i tom Lajkovcu. Jesu iskusna ekipa i bit će nam jako teško, mislim mnogo teže nego protiv Vizure, ali nadam se da ćemo našom hemijom i energijom uspeti da prebrodimo i još tu jednu prepreku do titule. Kada sam te malo sad pre pitao upravo kako su suprotstavili Železničaru, tvoj odgovor je krenuo sa tako da to je bilo dovoljno, okej, ali ono što me takođe izuzetno zanima, kakva je trenutna atmosfera u vašoj ekipi, kakva je hemija u vašoj ekipi, to je ono što nas sve zanima, što mi ne možemo da jednostavno ni čujemo, ni vidimo i na treningu i kasnije u slačionici i generalno, stalno ste zajedno, po ceo dan ste zajedno i mogu ljudi da vas vide i na ulici, u kafiću, ali držite se stalno zajedno i kaži mi kako je sad trenutno raspoloženje, kako se spremate uopšte za utakmice? Pa sjajna atmosfera u ekipi, stvarno. Evo moja treća sezona u Jedinstvu, stvarno nikad se lepše nisam osjećala, ni na terenu, ni van terena, stvarno se družimo svi i držimo se zajedno i mislim da je možda to čak i ključ našeg uspeha ove sezone. Ko je zadužen za dobru atmosferu u ekipi, to je takođe? Mima Koprivica, mislim da je glavna zadužena za atmosferu u ekipi, ali tu su naravno i ostale devojčice, mogu tako da kažem, koje su uvek raspoložene i za zezanje. Ali kad se trenira, trenira se, to mora da se zna. Kad se zezamo, zezamo se, a kad se trenira, mora ozbiljno da se trenira. Pričali smo, bili u par navrata pre, kako bi opisala generalno rad u Jedinstvu i naravno pod vođstvom trenera Jove Cakovića? Izuzetno kvalitetan rad, izuzetno detaljno. Mislim da u dosta utakmica ove sezone su baš presudili ti neki detalji. To zna da bude dosta na treningu, kad ti moraš po 100, po 200, po 1000 puta da ponoviš jedan isti element na jedan isti način, ali kasnije mislim da ti sitni detalji i u tehnici i u nekoj taktici na kraju presude u našu korist. Jednu priliku si mi čak i priznala da si u Jedinstvu u stvari pod trenerom Jovom Cakovićem najviše napredovala u karijeri. Pa to je moje mišljenje. Ovde sam nekako imala najveću slobodu da kao dizač kreiram igru Jedinstva, tako da mislim da možda i zbog toga sam najviše došla do izražaja i moj napredak se možda najviše vidi, baš zbog toga ovde. Da li je samo tvoje mišljenje ili ne, ostavit ćemo drugima da procene, ali ono što se priča jeste da je Emilijan Tanasijević trenutno pa zasigurno jedan od najboljih tehničara u Superligi Srbije. Da li ti to predstavlja možda čak i teret ili je samo još dodatna satisfakcija? Pa
Teret ne toliki, ali sigurno da mi daje motiv da budem još bolje, da treniram još jače, jer niko nije savršen i uvek ima prostora da se napreduje. Tako da reći ću da je više neka motivacija za dalje napredak. I za negde sam kraj ovog razgovora moram da te pitam šta je to što jedinstvo ima, železničar nema, ili ti koja je to karta u rukavu koju ćete da izvučete u nedelju? Ne u nedelju, nego na svakoj utakmici ove finalne serije. Mislim da je to naša mladost, naše srce i naša želja za prvom titulom u Staroj Pazovi. Imali ste fenomenalnu podršku publike tokom polufinalne serije, ne samo na domaćem, nego i na gostujućem terenu. Siguran sam da očekuješ i da za finale bude još više ljudi i da bude još bučnije navijanje. Kako bi prokomentarisala navijače? Pre svega bih se zahvalila navijačima što nas stvarno prate tokom cele sezone. Pre početka sezone ciljevi nisu bili baš ovako visoki, ali ti ljudi koji su uz nas i uz odbojku u Staroj Pazovi su stvarno svaku utakmicu ispratili i kad pobedimo i kad izgubimo, uvijek su bili tu za nas. Naravno, putovali su sa nama i na nekim gostovanjima, što isto nama puno znači. Nadam se da će sad u finalu biti puna hala, da će se tražiti karta više. Nadam se čak da će nas publika ispratiti u Lajkovcu, jer i tamo je vrlo vruć teren. Tamo bude stvarno dosta ljudi, mnogo je veća hala od naše, mnogo više navijača dođe, tako da će nam i tamo biti potrebni. I moram da te pitam još jednu stvar koja, evo, lično mene onako često zanima. Koliko zaista vam, recimo, smetaju sve one trube, vuvuzele i ostali bubnjari i ostali što se dernjaju onako sa tribina, da upotrebim taj izraz, dok se, na primjer, spremaš za servis. Vi stvarno delujete, to je bar moje mišljenje, onako totalno hladne, tipa kao da niste tu, to jest da oni nisu na tribinama. Tako delujete. E sad, da li je to zaista tako i da li to se posebno nešto vežba? Evo, ostavljam da ne vežba ti... se to posebno, sigurno. Evo, lično kod mene, dok je zagrevanje, dok to sve ne počne, to je malo više opuštenija varijanta. E sad, kad krene utakmica, ima tu hiljadu stvari na koje ja moram da mislim pre nego na publiku i onda nekako, možda je to i iskustvo, ajde da tako kažem. Kad počne utakmica, ja stvarno nikoga ne čujem. Ok, to je bučno, navijaju i protiv nas, i za nas, i trube, i vuvuzele, i bubnjari, ima tu svega stvarno, i dobacivanja raznoraznih. Meni se devojke više puta žale tako na gostujućem terenu. E, jesi čula šta mi je rekao? Nisam, čoveče, ne čujem, nekad ne čujem ni trenera šta mi govori, koliko sam koncentrisana na utakmicu, tako da meni lično ne smeta. Dobro, nadam se da će to svoje iskustvo preneti i na ostale saigračice, pogotovo kada ode na gostovanje u Lajkovac. Želim vam puno sreće u nedelju i nadamo se svi da ćemo krenuti sa pobedom iz Stare Pazove, a naravno i da ćemo se videti na istom ovom mestu, evo, za nekih desetak dana, da će Bog zdravlja, slavimo i prvu titulu. Hvala na lepim željama i ja se nadam. Dakle, poštovani slušalci i gledalci, hvala vam na pažnji, a vas još jednom za sam kraj pozivam da u nedelju od 19 sati u hali ulici Branka Radičevića dođete i podržite odbojkašice jedinstva, kada, ako ne sada, u finalnoj utakmici protiv ekipe Železničara iz Lajkovca. Hvala na pažnji i doviđenja. Strogo lokalno. Izmenama i dopunama i zadržavanjem opštinske odluke o mesnim zajednicama, sadašnja lokalna vlast smatra da mesne zajednice kao mogu... Iz prilike septembra 2003. godine preduzeće Gramex promenilo. Strogo lokalno. U ovom danu veoma teško je dobiti željeni telefonski broj. Strogo lokalno.